Domu zdravlja sugrađanin Robert Patak i donirao je frižider za centralno čuvanje vakcina. Kikinskom ugostitelju ovo nije prvi put da pomaže zdravstvo. Zaposlenima na infektivnom odjeljenju bolnice svojevremeno je donosio obroke, a dečijem dispanzeru je donirao bezkontaktne toplomere. Imamo neki vid odgovornosti prema zajednici da se što pre ljudi vakcinišu. Čuli smo da je potreban jedan frižider za vakcine ovdje u domu zdravlja. Ja to prosto na taj način smo reagovali da bi apelovali na ljude da se što pre vakcinišu. Ovim putem bi pozvao svoje kolege preduzetnike, ako su u mogućnosti, da prosto pomognu zdravstvu u ovoj situaciji, u ovim kriznim vremenima, da tako kažemo. Ja sam jako srećna kad ovako treba da se zahvalim nekom ko je donator i ko prepozna naše potrebe. To je jedan veliki frižider za čuvanje vakcina, koji nam je bio neophodan jer je umeđu vremenu stigao i sezonski grip i vakcine protiv sezonskog gripa i morali smo to sve negdje da smestimo, tako da je ova donacija stvarno došla u pravo vreme. A drugo što nismo mogli sve da isplaniramo, ova pandemija mislim nosi sa sobom i neke nepredviđene stvari, tako da finansijski to nismo mogli da izdržimo i hvala svima koji su bilo šta donirali, sve nam je dobro došlo. Grad Kikinda je ponosan na najveći deo privrede koji je u protekle dve godine iskazao visok stepen društvene odgovornosti i odgovorio na potrebe zdravstvenih ustanova, kaže član gradskog veća Saša Tanackov. Mi u načelu tu privredu možemo da delimo na veliku i malu, ali ja bih napravio sad podelu na velike i male ljude, odnosno ljude velikog srca, kakav je i Robert Patak i nacionalni restoran ovde u Kikindi, iz jednog jednostavnog razloga što i mali privrednici poput preduzetnika nalaze način da izađu iz susreta i pomognu sredini u kojoj žive i rade. Ova donacija, iako u vrednostnom smislu možda ne možemo da kažemo da je velika, ali ona je u humanističkom smislu jako velika, pogotovo kada znamo da donator dolazi iz sektora ugostiteljstva koja je bila pod jako velikim udarom svih ovih meseci i još uvek je pod velikim udarom i opterećujućim načinom rada. Doktorka Marković navodi da je epidemiološka situacija i dalje zabrinjavajuća, iako je broj aktivnih slučajeva virusa korona u padu. Broj onih koji dolaze kod nas kao prvi pregledi i koji su pozitivni se isto smanjio, tako da se nadamo nekom boljitku, ali po meni je to još uvek zabrinjavajući jer broj vakcinisanih ne raste takvom brzinom i pomalo, ali ukupno sada imamo oko 26.000 vakcinisanih prvom dozom, što ja očekujem, znači da će to biti taj broj koji će se vakcinisati i drugom i trećom dozom. Stigla je Moderna, tako da svi građani mogu da dobiju vakcinu na vakcinalnom punktu u domu penzionera. Ona se daje u prvoj dozi, pa druga doza ide za 28 dana. Ako zahteva booster dozu, ili mislim čija situacija zahteva booster dozu, ona se dobija isto posle 5 meseci kao i Pfizer i ostale vakcine, sem kineske, koja se sad može dati i posle 4 meseca booster doze. Tanacko ističe da se privreda priključila kampanji za vakcinaciju, a edukativne tribine zajedno sa imunizacijom do sada su održane u Livnici, Lebelijeru, Zopasu, Kalcedoniji, Baniniju, a uslediće i u TIS Automotivu. Za pohvalu je to što su naši privrednici, pogotovo velike firme, shvatile da moraju da se uključe i da pomognu zdravstvenom sistemu, pa i nama u gradskoj upravi, da se svest o potrebi vakcinisanja proširi na što širi sloj ljudi. Koliko god postojale neke dileme, ali ovo vreme je zaista pokazalo da efikasnijeg načina od zaštite ljudskog života nema od vakcine. Direktorica Doma zdravlja kaže da je veliko interesovanje sugrađana da se vakcinišu protiv sezonskog gripa. Naša preporuka je da ipak ne dobiju tog istog dana, nego da pravimo razmak od dve nedelje između vakcine protiv COVID-a i vakcine za sezonski grip. Ovom prilikom još jednom je upućen apel sugrađanima koji to do sada nisu učinili da se vakcinišu protiv virusa korona.